Kome čuje neka podigne jednu ruku. Kod koga ste vi danas došli na rođendan, da li neko zna? Kod Vanje! A koliko to Vanja puni godina, da li neko zna? Ja ću sada da upalim ovu svećicu, a vi svi morate da brojite do 5. Ako se svećica upali, to je stvarno Vanjina torta, a ako se svećica ne upali, a to što nosim kući. Ajde da probamo svi zajedno, brojimo zajedno. 1, 2, 3, 4, 5. Vanja, ovo je stvarno tvoja torta, čoče. Spremite ovako dlanove i kada krene muzika, pijemo svi zajedno za Vanju divan dan. Može? Čekaj. Ajmo, može! Čuči se ovo, može i eto, puštaj. Ajmo svi zajedno, čujemo polako, ajmo zajedno. Vanja, duvaj! Sada ćemo još jednom da upalimo ovu svećicu. I Vanja, imaš zadatak da zažmuriš i da zamisliš 5 rođendanskih želja. Ili jednu vrednu papirača. A svi drugari da vidi kako žmurite i zamišljate po jednu želju za Vanju. Važi? Žmuri da vidi kako žmurite, žmuri jako. Vanja, ti kad budeš bio spreman, ti nam kaži. Važi? Jesi spreman? Dobro. Jedno spremena sveću, odbrojavamo od 5 do 0, gasimo svećicu i pevamo svi zajedno, ali ovaj put i odrasli da nam pomognu. Dogovoreno? Može. Ajmo svi zajedno. 5, 4, 3, 2, 1. Ajmo! Slušaj, pevamo još brže veselije. Danas nam je divan dan. Ajde, Vanja! Ajmo odrasli, malo glasno slovo. Rođendan, živeo, hej! Vanja, rekli smo Vanja. Živeo! Nastavimo, ko voli da jede tortu? Spremi ovako ruku i kaži čao, torte! Tortu idu da se sjeku, a svi ostanite na svom mjestu da sačekate svoje patke torte.